Poštovanje, dragi gledalci, već danima se smenjuju sunce i oblaci. Tu je i kiša koja uglavnom pada u poslepodnevnim satima. Temperatura je u okvirima višegodišnjeg proseka, retko gde prelazi 20 stepeni, međutim, dobre vesti stižu nam za dane vikenda. Tada očekujemo da će temperatura ponovo preći 20. podeljak. Da li je oblačan i kišovit period za nama, saznaćete u narednim minutima. Ja sam Milena Lazarević. Gledajući prizemnu sinoptičku kartu, reklo bi se da je situacija stabilna. Međutim, stabilnost u ovim trenucima kvari visinski ciklon koji već danima kruži iznad Srbije, ali i iznad regiona. Šta to u stvari znači? Znači da veća količina vlage kruži u višim slojevima atmosfere i to je razlog za oblake i kišu. Kiša će danas uglavnom padati u brdsko-planinskim predelima i to na lokalnom nivou. U ostalim predelima naše zemlje smenjivaće se sunce i oblaci, dominiraće uglavnom sunce, ostaće suvo. Danas ćemo u proseku imati oko 12 sunčanih sati. Temperatura polako raste i svoj vrhunac dostići će negde oko 14 časova. Tada će se vrednosti kretati između 17 i 21 stepen koliko će biti izmereno u Negotinu. Vetar i dalje duva sa severa i zapada. U narednim satima biće mirno i tiho, duvaće slab do umeren severozapadni vetar brzinom od 2 do 5 metara u sekundi. Vikend pred nama biće idealan za boravak u prirodi. Jutra će biti nešto svežija sa temperaturom između 5 i 10 stepeni, ali će tokom dana biti prijatno toplo. Vidimo da će živo u termometru dostići i 23. podeljak. I sada pretpostavljam da je glavno pitanje hoće li tokom vikenda padati kiša. Odgovor je da neće, tako da već sada možete ostaviti kišobran po strani, ali moram da napomenem da ova stabilizacija koja nas očekuje tokom vikenda neće dugo trajati, već u ponedeljak vreme se kvari, stižu oblaci, bit će i kiše, bit će i pljuskova, ali svakako više detalje o toj prognozi imaću u ponedeljak. Do tada uživajte u današnjem danu i u vikendu koji sledi. Od mene toliko za sada. Hvala vam na pažnji, želim vam prijatan i uspešan ovaj petak.